Hladno, da. Čuti, dobro jutro ste. Večeras u našoj emisiji I na krajima početka razgovarat ćemo sa našim čuvenim i istaknutim naučnicima, doktorom Ibrahimom Eliošićem Đorđićem sa moje desne strane i vaše leve i sa doktorom čuvenim koji je završio svoj 16. fakultet, ako se sjećate iz prošle emisije, da, Sirke ili ti Milošević Đole. Ćao svima. Oni su zajedničkim snagama se udružili i stvorili jednu fantastičnu, fenomenalnu ideju koja će se realizovati u toku idućih godine. A to je bilo šta, Đorić? Mi smo uglavnom naše ideje su zasnovane na izgradnji novog projekta. Udružili smo se, ja i doktor Sirke smo formirali jednu, kako mogu slobodno da se izrazim, jednu fondaciju. Tako je. I nadamo se da će to biti izvršeno, naš projekt taj do kraja godine. Nešto više zna možda moj drug, to jest kolega, to jest doktor Sirke. Dobro sam rekao. Doktor Sirke, i njega možete nešto više pitati oko tih stvari, oko tih tehničkih stvari. Pošto on ipak ima tog žargona, razumijete. Ja sam ipak s one arhitekte. Da. Izvoli. Da, kao što znate, ovaj projekat je pripreman već negde oko 4 nedelja. I u tokom tog dugačkog izuzetno napornog rada, mi smo čak uspjeli da stvorimo ideju o tom projektu. I ako niste znali o čemu se radi, ja... A snima se, dobro, viđenje. Izvoli, nastavite. Ovo je neko čašu vode. Dakle. Druže, Ibrahime, nastavite. Da. Kao što znate, ovaj naš produkt se temelji na najvećim zakonima fizike, najveće dostignuće iz ove oblasti. Kao što znate, to je najnovija nebina teorija, po kojoj ništa u stvari predstavlja sve. I prema toj teoriji, upravo to, đubre, to jest one korisne stvari. Vadasi l'amore, vadasi l'amore, hajde si da vede. Vidite, molim vas, da je odseku za manekalne samoubice. U tom studiju 2. Ne vidi, greš, ljudi. To jest, to je mašina za pretvaranje najkorisnijih stvari u totalan beskoristan otpad. Naravno, ono što bacite svaki dan iz urede. Sada, druže Ibrahime Đoriću, kažite nam na čemu se, na kojim delovima i na kojim instinktima se sadrži vaš mehanizam? Pa to je veoma složen mehanizam. Većina običnih ljudi neće ga razumeti uopšte. 2-3 otpornika. Vrlo složen. I jedan kondenzator zaboravili ste. Jedan tantalski pan. To baš nije toliko ni bitno sad da li je kondenzator tantalski. Ali nećemo otkriti u čemu je poenta svega ovoga. Kamera? Odlično. Opet